أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون. U hadisu koga bilježi imam Lijal Makdisi od Enesa da je poslanik sa osame jednog dana rekao ashabima, sada će vam, kaže, doći ispred vas i vidit će pred vas čovjek od stanovnika džennet. Kaže, pa smo vidjeli čovjeka od Ensarija. Drugi dan, rekao, istu stvar. Treći dan, istu stvar. Kaže, Abdullah ibn Amr ibn As, pa sam ga pratio i otišao u njegovoj kući kazao. Allahov robe, kaže, ja sam imao problema sa ocem. Između mene i moga babe, Amra, desilo se razilaženje. Mogu li ja kod tebe boraviti tri dana dok se malo ne smiri situacija? Kaže, možeš. Pa je boravio tri dana pa ga nikako nije vidio da pane ruči namaz. Niti posebno da radi nešto dobri dio. Pa mu je rekao nakon tri dana Allahu grobe, nije to vezano. Ni za kakvu svađu. Ja sam htio da vidim, čuo sam poslanika, samo Allahu sada me da je rekao tako i tako, pa sam htio da se uvjerim. Kaže, ku Amara, ej, to je, kaže, to što si vidio. Nema ništa, nema drugo. Što si vidio, to je to. Pa se okrenuo i krenuo. Kada je otišao, pozvao ga, vrat se. Kaže, ne znam da ima posebno djelo. Nikako nije klanjao noći na nas tih večeri. Kaže, ne znam da ima posebno djelo, osim to što ja ne nosim nijednog brata muslimana na svojoj duši. I nisam nikome zavidan i nikome ne mislim zlo. Kaže, pa to je to. To je to što ti možeš, a što mi ne možemo. Zbog toga si dobio taj stepen. أيها المسلمون.